Neka bude samo zabeleženo. Danas je četvrtak. 5. je valjda januar. Tamo negde 100-200 metara od ovog mesta gde sam ja stao. Mladi momak, jedan policajac, veoma korektan. I zbog njega nisam teo tamo ni da snimam. Dečko mi je rekao šta je trebalo da mi kaže. Evo, pogledajte, tamo u daljini. Zabranjen je prelaz dalje. Ja ću pokušati sa one strane gde sam bio pre neki dan. Radi se. Vidim, došlo je jedno vozilo bugarskih tablica i jedno beogradske. Vidite kad rade od 10. Još jedno vozilo beogradskih tablica. A ovo su pustili, ali neka službina ili i Sopota. Sopota ljudi mogu da izaći. I valjda do Sopota mogu da idu. I ovi ovde vikendaši.